Петр, ви ще більше дозволено. Nebitno. On sada što priča, on sada samo hoće da bežbi neki sajma na tebi. Da svoj život ovde, još ne vidjeti. Nije ništa. Mislim, nikom ne zapisam? Ne, pravdu, ne. Ne, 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 bože. A ja sam ja lepo rekla, ne sam prekila, on joj rekao sam, ja rekao, uslušao ovu. Pa sam rekao, ja sam tu gore rekla na intervju. Ali to mislim, nisam rekla, nego majke moje. Ja sam sa njim pričala sutra idemo na žurku.